ko god ovde i ima dozvolu, znači dobio građevinsku dozvolu po novom od 1. januara 2016. onu elektronsku građevinsku dozvolu, pa dobije za dva sprata, on napravi tri. Dobije za tri, on napravi pet. Piše mu u dozvoli da napravi 10 stanova, on napravi 20. A šta se dešava sad? Imamo jednu grupu mladih pravnika, momaka koji su napravili antikorupcijski tim u Demokratskoj stranci. Pa im se čak i smeju neki, pošto su to momci koji završili fakultet, ima i devojaka od 30 godina. Uradili jednu vrlo jednostavnu stvar. Onako, znaš kako se to kaže, ono, random, slučajnim uzorkom. Znate, pošto su sad te elektronske građevinske dozvole na sajtu APR-a mogu da se gledaju. I oni uzmu dozvole, koliko sam vidio, uglavnom su gledali Zemun i Voždovac. Na bodu dozvolu iz 2016. 2017. Piše odobrava se izgradnja 10 stanova, 2 sprata, toliko i toliko kvadrata. Onda imate i katastar na internetu. Odu u katastar, pogledaju tu zgradu i, i tamo piše uknjiženo, znači odobreno je 10 stanova, uknjiženo 20 stanova. I duplo veća kvadratura. I piše, ima naznaka, kaže, uknjiženo po zakonu o zakonjenju. A dozvolu dobio godinu dana posle stupanja na snagu zakona o zakonjenju, a stupanjem na snagu nema ozakonjenja. Razumete? Znači, kako da kažem, da je to neki demokrata uradio sa jednom jedinom kućom, prvo što bi bio mesec dana na svim naslovnim stranama i drugo što bi bio u pritvoru bar godinu dana dok se vidi šta će da mu rade. Razumete, ovo je to nema, ne treba da se dokazuje, shvatate, svako od nas može preko mobilnog telefona da izvadi dokaze. O stotinama objekata se radi, znači nevrovatan kriminal.